Кој љубоморни деки или Алекс? Александра. Па наш. У разделјак те љубим. Можда пас или мачку. Шта је пасајна мачка? Је обавеш да го лицеш, Александра? Да. Да. И Александра и ја по цели дан, значи доручкујемо, доручок је од 7 до 10, i kad jedemo, odemo na bazen, tako tipa 11, smo već u bazenu. Da. I bacam je... Inače, to je pretoplo, da znate. I bacam je od koliko? Od 11 do 5. Od 11 do 5. Bacam je, golicam je, gnjavim je i otkažem, ajmo da se bacamo. Da. Tako da se non-stop bacamo. Da li... Ja nisam u usvajanju. Nisam skonto šta u usvajanju. Kučeta. Kreda napisao je hvala.